Dragi prijatelji, evo, zapalo mi je da govorim između jednog izuzetnog privrednika koji 30 godina sam stvara i zapošljava ljude. Takođe, naša delegacija je obišla nekoliko preduzetnika u Mirijevu, čuli smo priču kako je neko napravio izvozno orijentisanu firmu, počevši bukvalno od vaša cigera. A posle mene će govoriti i predsjednik stranke, tako da bi bilo neprikladno da ja dugo i opširno pričam. Pre svega smo došli da vas saslušamo i da razmenjujemo mišljenja, da više mi naučimo od vas nego obrnuto. Ali ću vam nešto kratko reći sa dva aspekta. Prvo ću govoriti kao potpredsjednik stranke, nešto sa ideološkog aspekta, bukvalno dve, tri rečenice. Narodna stranka je stranka koja veruje da jedino slobodan i nezavistan građanin i pojedinac može da doprinese svojoj zemlji i da samo sa takvim ljudima Narodna stranka može da pokrene Srbiju. Vladajuća crveno-crna koalicija ima sasvim drugačiju ideologiju. Njihova ideologija je: želimo potčinjene, zavisne, osiromašene ljude čiji će glas tako da pojeftini pred izbore, da ćemo ih lako pokupovati i po demokratskom fasadom dobiti izbore. Mi ne verujemo u to. I mi kažemo: izborna pobeda sa nesrećnim i potlačenim narodom, prinuda čoveka da iz puke oskudice glasa za svog dželata, to nije zašto smo osnovali Narodnu stranku. Mi smo stranka koja će uvek favorizovati slobodne, emancipovane, nezavisne ljude i ići u tom pravcu, makar se i većina tih ljudi jednog dana ne slagala sa našim vrednostima i našim programom. Ili sve to, kako nekad volim da ukratko kažem, mi smo stranka umiruće, ali buduće, uzdižuće srednje klase. Ne postoji srećno društvo, moderno, progresivno društvo bez srednje klase. Nažalost, to ova crveno-crna koalicija zna i upravo ubija sa velikom dozom uspeha srednju klasu. E, mi želimo sve suprotno njih. To je bilo kao potpredsjednik stranke. I ako mi dozvolite još samo par rečenica, da sad nešto kažem kao francuski đak. S obzirom da nisam preduzetnik, moram da pobegnem u davnu ili ne tako davnu prošlost, kada sam studirao razvoj u Francuskoj. I reći ću vam samo par stvari koje proizilaze iz elementarnog razuma i logike. Srbija trenutno i posljednjih godina ima nivo investicija negde oko 17-18% svog društvenog proizvoda. I svako će vam reći da je to premalo za bilo kakav napredak, a tek premalo za iole bolji, održivi i kvalitetni životni standard ljudi. Kada raščlanimo tih 18%, vidjet ćemo da ima nekih 3% javnih investicija. I naša stranka, o tome često govori i predsjednik, mislimo da su njihove javne investicije potpuno promašene. Da nama nije prvi prioritet autoput Niš-Tirana ili autoput Užice-Goražde-Sarajevo, da ima važnijih stvari u Srbiji. Ali da ostavimo to po strani. Oni imaju, pogotovo u ovoj godini, nekih 3% društvenog proizvoda kroz javne ili državne investicije. Oni takođe imaju na prvi pogled
zadovoljavajući nivo stranih investicija. Naravno, i tu kad zagrebemo malo, shvatimo da su to neto investicije jako male i da oni zapravo našim parama potplaćuju strance da dođu i da naprave ekstra profit u Srbiji. Da sam na malo manjem svečanom skupu, rekao bi, to je metod privlačenja investicija koje se može narodski nazvati ovce su za šišanje. Ali, ajde da kažemo da i tih stranih investicija i na tako perverzan način smo negde blizu proseka u regionu. Ali gde po ni po kom osnovu nismo blizu proseka u regionu? I to je ono zbog čega smo danas ovde. To su privatne investicije. To ste vi. Mi imamo najmanji nivo domaćih privatnih investicija u društvenom proizvodu u Evropi. I ja sam izveo 15 stvari kako to može da se popravi, ali ću reći samo dve stvari koje smatram suštinskim i koje mislim da će predsednik da još bolje predstavi. Te dve majke svih problema, a možemo da pričamo i o PDV-u i o akontacionom plaćanju poreza na dobit i o raznim i o obaveznom neustavnom članstvu u Privrednoj komori, možemo da pričamo do sutra. Ali dve glavne stvari su, i to obrnutim redom ću reći, drugi najveći problem je to što ova država ne poštuje domaće preduzetnike i domaće investitore. Ne samo tako što daje silne vaše pare strancima, već što i po zakonu u ulaganjima iz 2015. pravno je položaj domaćih investitora lošiji od stranih investitora. I to ne postoji ni u jednoj zemlji u Evropi. A najveći problem i majka svih problema, i ja mislim nešto što vas najviše boli, to je što nažalost i u privatni sektor je dosegla partijska ruka crveno-crne koalicije. I što ako ste uspešan preduzetnik, niste sigurni da vam neće zakucati sutra za prilog ili za udeo u vlasništvu ili za ono što se mojoj supruzi dešava, a to je da na tenderima ona kao jedna od vlasnica marketinške agencije ne može da dobije posao, jer sedi sa privatnim investitorima neki partijski komesar iz Privredne komore Srbije i analizira kakvog je karaktera ta agencija koja se javila za posao. Da li je možda suprug u opoziciji ili je bliska nekim kumovima i partijskim jurišnicima. I to je rak rana ovog društva. I ako nešto možemo da vam obećamo, to je da će Narodna stranka očistiti privatni sektor, javni sektor i pravosuđe od državnog i partijskog reketa koji sprovode Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije. Hvala. Hvala gospodine Jovanoviću. Sada ću dati reč predsedniku Narodne stranke, gospodinu Vuku Jerekiću. Hvala puno i zaista hvala na ovom gostoprimstvu. Bilo mi je izuzetno zadovoljstvo danas popodne da obiđem nekoliko izuzetno uspešnih lokalnih priča ovde iz Mirjeva. I kada smo se dogovarali šta da bude tema ovog našeg večerašnjeg razgovora, mislim da nijednog trenutka nismo imali dilemu da to upravo treba da bude preduzetništvo. To jeste u samom srcu onoga u smislu koga je ideološki ustrojena Narodna stranka, je jedan od centralnih tačaka programa, jedan od centralnih tačaka toga što nas je okupilo u Narodnoj stranci, jeste podrška preduzetništvu. Ja sam apsolutno uveren da ovde u sobi ima onih koji o tome mnogo više imaju da kažu od mene, tako da ja bih možda samo na početku se osvrnuo na par ovako sistemskih tema, zbog kojih mislim da je tajming ovog našeg razgovora izuzetno važan.
Naravno, to su ovi gradski izbori koji se dešavaju za manje od dve nedelje. I ne treba imati sumnju da to nisu izbori samo za Skupštinu grada Beograda. Mi danas živimo u totalitarnom poretku koji svoju neprikosnovenu vlast bazira između ostalog na neophodnosti stalnih pobeda na svim nivoima sa ogromnom razlikom. Zato što je važan element njihove vlasti počiva na strahu i depresiji velikog broja ljudi da naprosto ništa nije moguće. I ništa ne može da se promeni. I kada bi jedna jedina cigla iz tog sistema bila izvađena, pogotovo ne cigla, nego jedan ogroman blok, a to je glavni grad, taj režim bi vrlo brzo pao kao kula od karata. I zbog toga su ovi izbori neobično važni, zato što, kažem, oni to nisu samo za Skupštinu grada, već su zapravo referendum o vlasti koji imamo u poslednjih 6 godina. Zašto mislim da ovu priliku nikako ne bi trebalo propustiti? Glavni razlog je po meni to što smo mi danas u Srbiji svedoci jednog jako opasnog procesa. Postoje mnoge stvari o kojima možemo da pričamo, koje konkretno nisu dobre i koje bi trebalo ispraviti, ali ja bih rekao da postoji jedan suštinski opasan proces, a to je fuzija organizovanog kriminala i države. I to je po prvi put da se dešava na takav način. Na ovim prostorima, iako smo prolazili kroz ozbiljne izazove, i 90. godine je bilo jako teško, bilo je puno kriminalnih bandi, bilo je problema sa organizovanim kriminalom i ranije, ali nikada nije dolazilo do fuzije organizovanog kriminala i države, a to je, ja se bojim, proces kroz koji mi kao društvo prolazimo danas. Ukoliko se taj proces fuzije završi uspešno, odnosno uspešno se sjedini organizovani kriminal i država, onda imate Crnu Goru i onda nema promene. I onda nema promene jedan dugi niz godina. U slučaju Crne Gore nekoliko decenije. I onda postaje sve moguće. Ali ne u dobrom smislu, nego u vrlo, vrlo teškom, komplikovanom, naopakom smislu. Dodao bih tome i kontekst koji meni nije potpuno stran zbog onoga što sam ranije radio u životu, to je međunarodni kontekst i neke stvari koje se dešavaju u svetu, a koje nisu bez uticaja na ovo što se kod nas trenutno dešava. Mi smo pre par dana imali jedan događaj gde smo organizovali debatu o svetskim kretanjima između dva izuzetna stručnjaka, svetska stručnjaka, rekao bih možda i među desetak najboljih poznavalaca svetskih kretanja. Oni su bili naši gosti u Beogradu u ponedeljak. I oni su govorili o, između ostalog, o današnjoj situaciji u svetu i opasnosti od globalnog sukoba, od globalnog rata. I sad neću da ulazim u detalje, jer to nije tema naše večeri, ali opasnost od globalnog sukoba je danas veća nego ikad od kraja Drugog svetskog rata na ovamo. Zašto to govorim? Svet je danas tako globalizovan i tako povezan da sukob velikih razmera, oruženi sukob velikih razmera, bilo on se desio u Koreji ili se desio negde na Bliskom istoku, on srećom nije toliko verovatan kod nas na Balkanu, ali bilo gde da se desio, imao bi momentalan negativan uticaj na svetsku ekonomiju. Zbog globalne povezanosti finansijskih tržišta, procena je da bi 50% svetske ekonomije moglo biti izbrisano u roku od svega nekoliko nedelja kao posledica, recimo, rata na Korejskom poluostrovu, nečega na što mi apsolutno ne možemo ni na koji način da utičemo, ma kakvu vlast imali i šta god se oko nas dešavalo. Zašto to govori? U situaciji globalne krize, male zemlje kao što smo mi, moraju biti enormno umešne, imati međunarodno poznavanje
i kontakte, međunarodno znanje i kontakte, da bi uspele da ne budu u onih 50% ekonomije koja se na svetu izbriše, već u onih 50% ekonomije koja preživi. Dakle, za to je neophodno imati, rekao bih, nadprosečno znanje i razumevanje svetskih kretanja, ali isto tako i zdravu domaću osnovu. Ja se bojim da danas mi nemamo u Srbiji ni jedno, ni drugo. I ukoliko dopustimo da nastavimo da idemo ovim putem, da se nastavi ta fuzija organizovanog kriminala i države, uz potpuno ignorisanje i nerazumevanje svetskih kretanja i nastavak obesposobljavanja domaće privrede, koja po mom dubokom uverenju mora počivati na domaćim preduzetnicima. Mi naprosto kao zemlja ulazimo u još veće opasnosti nego što su one sa kojima smo danas suočeni, a koje je počelo od demografskih trendova pa do svih drugih, imaju izuzetno zabrinjavajuće razmere. Ja ću pomenuti samo par stvari praktičnog karaktera koje mislim da nisu nebitne, a naslanjaju se na ovo što sam rekao. Jedno je pitanje poreske uprave, o tome smo danas popodne govorili. Iz ovog ili onog razloga jedino je Narodna stranka imala hrabrosti da otvoreno počne da priča o problemima koje imamo u poslednjih nekoliko godina sa poreskom upravom, o načinu na koji se poreska uprava počela da zloupotrebljava kao partijska mašina, a u smislu povraćaja, odnosno ne povraćaja i kašnjenja povraćaja PDV-a. Veliko mi je zadovoljstvo da kao rezultat otvaranja, odnosno paljenja svetla, u tom smislu je došlo do ozbiljnih pomeranja, po mojim saznanjima, u isplatama zaostalog PDV-a. I to je, ja bih rekao, jedan od mnogih, a ja se bojim da bi ih mogli biti sve više, primjera kako rastuća korupcija u Srbiji. Rastuća, sistemska, organizovana korupcija u Srbiji onesposobljava, a na ne duže, već rekao bih i na kraće, a svakako na srednje staze, uništava svaku šansu i svaki razlog za optimizam u ovoj zemlji. Ja nisam na listi za beogradske izbore, ja sam napravio svesnu odluku da ne budem, da bih svojim primjerom pokazao da ne mora svako biti stručan i najpametniji za sve, ni da nas imamo na čelu države nekoga koji zaista misli. I to je jako opasna stvar. On čovjek zaista misli da najbolje sve zna, da se razume ne samo u privredu, već i u spoljne poslove, i u bezbednostnu politiku, i u košarku, i u sve ostalo. Ja priznajem, gradske teme nisu prva stvar u kojoj bi se usudio da se okušam i da se izmerim, ali zato imamo kandidata kao koalicija koji je definitivno pokazao da zna kako se vodi grad i uz ovu ili onu primetbu koju može čovjek realno da stavi svakome, mislim da je danas od svih kandidata, od svih ljudi koji su se kandidovali za gradonačelnika, apsolutno najbolji izbor. To je jedan od bitnih razloga zbog čega je Narodna stranka podržala Dragana Đilasa na ovim izborima. Ako razmislite ko su ostali kandidati za gradonačelnika, mislim da je to još jedan razlog više zbog čega bi čovjek trebalo da se opredeli da glasa za ovu listu. Iz SNS-a Goran Vesić. Ogromna je dilema da li Mali, da li će biti Siniša Mali ili Goran Vesić. Mislim da ni jedan ni drugi nisu najsrećnija rešenja, rekao bih, za ovaj grad. A zapravo jedini drugi kandidat koji postoji je Dragan Đilas. Postoji i Aleksandar Šapić. Mislim da
nakon ovih nekoliko nedelja kampanje, imajući u vidu sva istraživanja javnog mnjenja, nema nikakve dileme da ćemo mi kao opoziciona grupacija biti najveća opoziciona grupacija. I postavlja se onda pitanje da li će biti dovoljno mandata, da li će ostali dobro dovoljno uraditi da se napravi gradska vlast. Poslednje istraživanje baš smo ga analizirali pre nego što smo došli ovde. Ukoliko se tri elementa zajedno dese, SNS neće moći da ostane na vlasti. A ta tri elementa su da Demokratska stranka bude iznad cenzusa, da koalicija DJB i Dveri bude iznad cenzusa i da SPS ostane ispod cenzusa. Ništa od ta tri nije nemoguće. Ja sad neću da ulazim u verovatnoću ostvarivanja bilo koga ta tri, ali rekao bih da više nego ikada do sada od 2012. na ovamo postoji šansa da dođe do promene vlasti. Dođe li do promene vlasti u Beogradu, ja vam garantujem, za manje od 12 meseci, doći od promene vlasti u celoj Srbiji. Ja mislim da je ovo jedan od poslednjih vozova koje bi svakako trebalo da probamo da uhvatimo i da iskoristimo, jer nastavak ove vlasti nas nosi u ogromne opasnosti. Nisam dotakao more drugih tema, od Kosova do svega drugog. Bude li pitanja, naravno, više sam nego spreman da na svako od njih odgovorim. Zbog čega je ova vlast suštinski neprijatelj preduzetništva? Preduzetništvo podrazumeva slobodu razmišljanja. Da biste mogli da napravite posao, vi morate imati nešto u glavi. Da ako imate nešto u glavi, vi tada imate velike rezerve i velike dileme vezano za mnogo od ovih pitanja koje smo danas otvorili. Ovoj vlasti suštinski odgovaraju ljudi koji se nalaze u egzistencijalnom problemu, konstantnom egzistencijalnom problemu, primaju malu platu, malu zaradu i isključivo ono na što su orijentisani je kako da prežive između prvog i prvog. Jer takvi ljudi su najmanje verovatni da razvijaju građanske, političke ideje, da se nešto bune i tako dalje, i to onda obično se akumulira i gomila dok se ne desi neka revolucija ili neki eksterni poremećaj koji to sruši. Sva politika ove vlasti, od obrazovne politike do politike, poslovne politike, politike prema preduzetnicima, je zapravo usmerena na to da očisti iz tih profesija što je moguće više ljudi i, ako je moguće, da ih pošalje van zemlje. Jer vi kao preduzetnik, vi ste 70% verovatni da ćete glasati protiv vlasti Srpske napredne stranke. Prema tome je bolje da živite u Beču. Bolje da živite u Slovačkoj. Iz njihove perspektive. I zato ja iskreno ne verujem da može da dođe do ozbiljne promene politike, dok je politike prema preduzetništvu, dok ne dođe do političkih promena u zemlji. Potpredsednik Jovanović. Evo samo kratko, pošto je predsednik već pričao. Prvo, PKS je udruženje sa određenim javnim ovlašćenjima, ali udruženje. Obavezno članstvo u udruženju je protivustavno. Evo samo da počnemo od toga. Drugo, ja moram da odam priznanje Privrednoj komori Srbije da su pospešili izvoz u jednom sektoru. A to su njihovi čuveni programi zapošljavanja srpskih lekara i medicinskih sestara u Nemačkoj. Rade na izvozu. I to dosta su uspešni u favorizovanju tog izvoza. Naravno, ako ostavimo pošalice po strani, u lekara opšte prakse Srbija uloži u njegovo formiranje 100.000 evra. Da bi onda naša, a molim vas da stavimo to, tačno, da stavimo to pod znake navoda, da bi naša Privredna komora te ljude zapošljavala u stranim zemljama. Ali, i da završim s jednim upozorenjem, to nije najveći problem. Najveći problem je što ako pogledate zakone
u poslednjih 3 godine član privredne komore, a sami ste rekli, ja potvrđujem, to je partijska organizacija, član privredne komore Srbije je u svim novim zakonima automatski ex officio član nekih važnih javnih tela. Poslednji primer je Savet za osnovno i srednje obrazovanje. Šta će tu član Privredne komore Srbije? Da se osvrnem samo na par stvari, jer zaista je toliko mnogo toga vrlo korisnog ovde rečeno, od, da kažem, meta tematike kao što je vladavina prava i poštovanje zakona, koje je kondicio sine qua non za sve ove pokušaje i mere. Možemo mi se dogovoriti da napravimo ovakav ili onakav genijalni plan ukoliko zakon je selektivno poštovan, nećemo stići daleko. Pomenuli ste vašeg bivšeg dekana Simo Vramović, on je danas snimio spot za SNS. On glumi u spotu SNS-a, vidjet ćete ga danas. Sima Vramović glumi u spotu SNS-a. A znate zašto? Ne, dozvolite mi da kažem, ja sam imao veliko poštovanje prema njemu, jedan dobar niz godina, ali ovo je jedno zlo vreme koje lomi kičmu ljudima. I to je naravno za žaljenje, i kada, pogotovo kada vidite nekoga koji je imao i ime i ugled i svakako znanje, ali se stavi u funkciju perpetuacije ove nesreće, zato čovjek naprosto u jednom trenutku prestane da ima razumevanja, prestane da ima simpatija, pa bio to Branko Kockica ili Sima Avramović ili bilo ko drugi u tom smislu. Stupati u redove onih koji na tako dramatičan način survavaju obrazovanje i poštovanje prema obrazovanju. Dakle, govoriti da je mi smo novi tim za Beograd, a on govori da je novi tim za Beograd, uopšte ne govori istinu, on nije novi tim za Beograd, tim za Beograd je stari i tim za Beograd je ovo što je prepisao doktorat i još mnogo gorih stvari. Da je samo prepisao doktorat, ja bih bio srećen da nam je gradonačelnik samo prepisao doktorat i da mu je to jedini problem. Naravno, ja nemam poštovanja prema bilo kakvoj vrsti akademske prevare i smatram da bi bilo od izuzetno velikog značaja da jedan od zakona koji u budućnosti budu uvedeni na najstrožniji mogući način sankcioniše akademsku prevaru do te mere da onaj koji je uhvaćen u kupovini diplome ili plagijatu akademskog rada dobije doživotnu zabranu zaposlenja u državnoj upravi. Pa posto ga nek radi neške druge stvari šta hoće, ali ne može da radi više u državnoj upravi. Ja mislim da bi posle jednu godinu dana iščezlo iz javnog života to kao šansa, ali o tom potom, to možda nije danas naša glavna tema. Ja bih jako volao da mi ovaj naš razgovor nastavimo posle izbora u Beogradu, pošto izbori u Beogradu nisu konačno ishodište ove naše borbe. Ja bih voleo da oni to budu, ali neće biti konačno ishodište. Oni vrlo moguće mogu da budu taj najvažniji korak na tom putu, jer ako se sruše u Beogradu, posle toga će lakše ići ovo kasnije, ali zaista, da se ne lažemo, posle 4. dolazi 5. i ova borba mora da se nastavi. Da bi ona što kraće trajala, izuzetno je važno da taj 4. prođe najbolje što može. Bez političkog angažovanja, do mere ove ili one, ali bez političkog angažovanja, bez političkih stranaka, to naprosto nije moguće. Vi ste zaista izneli seriju izuzetnih observacija. Ja sa jednom ne mogu da se složim, a to je da pokret može da iznese u pseudofašističkim, a sa tendencijom ka fašističkim okolnostima, pobedu. Elektronsko glasanje je sjajno, ali oni to takođe znaju i zato ga neće dozvoliti ni pošto.
elektronsko glasanje odjednom otvara prostor za mnoge koji bi glasali protiv njih. Oni nisu glupi i sad to neće da dozvole. Dakle, mi moramo da se izborimo pod ovakvim, daleko od povoljnih okolnosti, za to da bi sutra, ja sam inače vrlo veliki zagovornik i elektronskog glasanja i glasanja poštom, u svakoj civilizovanoj zemlji je to dozvoljeno. I ja bih i voleo da to bude u Srbiji. To će biti zapravo jedna od stvari, jedna od prvih stvari koje ćemo uraditi u kontekstu izmene izbornog zakonodavstva, izbornog sistema. Ja inače mislim da bi morali da se u Srbiji menja izborni sistem. Ja mislim da bi izborni sistem morao se promeniti tako da bude mnogo direktnije vezan za, odnosno da se smanji taj ogroman prostor između onih koji te predstavljaju u parlamentu i onih koji biraju ljude u parlamentu. Ovde sad, ovi ljudi, vi vidite na šta liči naš parlament. Jedan dobar razlog, dobar deo razloga je zato što ti koji tamo odu nemaju apsolutno nikakvu obavezu prema onima koji su ih izabrali. Imaju obavezu prema partijskom šefu. To je jedan naopak sistem. I zato mi danas imamo predsednika parlamenta takvog kakvog imamo, predsednicu parlamenta takvog kakvog imamo, imamo vedete Marijana Rističevića i sve ostale. To se nikada ne bi dogodilo za slučaj da oni moraju jednom da se vrate nazad onima koji su ih izabrali i da odgovaraju, odnosno da objasne da li su ispunili ta očekivanja. Ja sam neko koji zaista veruje u decentralizaciju u svakom mogućem smislu, pa i u smislu organizovanje privrednih aktivnosti, odnosno da se dozvoli preduzetništvu da vuče napred, to je moje i filozofsko i ideološko ubeđenje i za to ću se zalagati. Ali mi danas moramo da se izborimo protiv ovog sve brže galopirajućeg zla kroz političko angažovanje. Jedina druga alternativa je revolucija. Ja preferiram ovo prvo. Ja preferiram ovo prvo i zbog toga sam ovde, ja se vratio u Srbiju i ne jednom, nego ovo je meni treći put da se vraćam. Taki put sam mogao da ostanem i ne bi imao nekih pretrano velikih problema da se snađem i nakon prvog i nakon drugog studija i nakon predsedavanja u Ujedinjenim nacijama. Ali ja sam se ovde vratio baš zato što, kao i vi što ste rekli na početku, samo jednu zemlju i želim da živim ovde i sutra deca da mi ovde žive. Da bi to postigli, imamo užasno ozbiljan zadatak sada pred nama. On počinje od 4. marta, on počinje sa tim glasanjem i nastavit će se 5. kroz, ja se nadam, što je više i bolje organizovano rastuću stranku koja ima nameru da stvari u ovoj zemlji i ovom društvu dovede u red koga danas, nažalost, nema praktično ni u jednoj dimenziji života. Mnogo vam hvala, ovo je možda jedna od najdužih tribina koju smo organizovali. Ja sam beskrajno zahvalan, nije mi bilo dosadno.